izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Periodično gladovanje ili autofagija trenutno je jedan od najpopularnijih svetskih trendova zdravlja i fitnessa. Ljudi ga koriste da izgube težinu, poboljšaju svoje zdravlje i svoj životni stil. Iako su mnoge studije do sada pokazale da autofagija ima brojne pozitivne efekte na telo i mozak, Američka asocijacija za bolesti srca u Čikagu sada tvrdi drugačije. Što je od svega toga istina, kome je autofagija namenjena, kako se pravilno primenjuje, ali i koliko ima sličnosti sa ramazanskim postom, proveravala je naša Rada Bjelić. Često se kaže da hrana može biti najbolji lek ako je ishrana izbalansirana, a namirnice pravilno birane. Ali mnogi stručnjaci i dijetetičari tvrde da podjednako zdravo može biti i periodično gladovanje. Ipak Američka asocijacija za bolesti srca u Čikagu sada navodi da oni koji praktikuju periodično gladovanje imaju čak 91% veće šanse da obole od kardiovaskularnih bolesti. Ti podaci su spektakularni, malo više, znate, ono, predimenzionirani i nemojte baš sve što dobijete kao informaciju da verujete. U okviru 8 sati treba da jedete hranu koja je prilagođena vama, znači ako postoje neki lakši zdravstveni problemi ili tegobe, ili zavisnosti od pola, uzrasta, načina i stila života, prema tome se prilagođuje. Međutim, autofagija se ne preporučuje svima. 28-godišnji Nenad Aksić jedan je od pobornika autofagije, a kako kaže, za 6 meseci koliko je primenjivao ovaj program, uvideo je značajne rezultate. Krenuo sam u martu prošle godine, bio sam do septembra, to je 6 meseci, skinuo 17 kilograma i naravno osjećao sam se svake nedelje sve bolje, svakim novim rezultatima, jer to je samim tim i motivacija, a je lakše se živi. Ja sam bio baš nedisciplinovan. I tu sam uspeo da izgradim tu neku i rutinu i način života, drugačije razmišljanje, da sam posle tih 6 meseci prestao sa tim, nastavio da krenuo da treniram. Iako nutricionisti ističu da autofagija može biti i te kako dobra za organizam, treba znati da nije namenjena svakome, a priprema je neophodna. Diabetičari, bubrežni bolesnici, neke grupe kardiovaskularnih, ali to je već sa zdravstvenim tegobama koji su na terapiji, trudnice, deca u razvoju. Gotovo se ne preporučuje ono da jedemo šta hoćemo i koliko hoćemo u okviru tih 8 sati. Znači, to nigde i ne piše i tako se ne preporučuje. To je neka izvedena verzija onih koji vole da jedu pa su i tako prilagodili autofagiju. Naš sagovornik dodaje da u početku nije bilo lako, ali da je upravo to bio njegov cilj, da istraje kako bi postavio temelje za zdraviji stil života. U početku jeste teško, može treba neke 2 nedelje da se navikne organizam, u mom slučaju, i teško je treba se to odreći i, ne znam, alkohola, gaziranih pića, što sam ja dosta konzumirao i morao sam da ostavim, to je tako je bilo lakše i ostavio sam hleb uz to i takođe nisam se hranio na ulici, nego u tih 8 sati sam se trudio da jedem što zdravije, kuvano. Periodično gladovanje mnogi porede i sa ramazanskim postom, ali nutricionisti objašnjavaju da postoji značajna razlika jer se tokom ovog posta ne konzumira ni voda, a hrana isključivo tokom noći. Kako kažu, ukoliko se pravilno izvodi i jedno i drugo sa zdravstvenog aspekta, i te kako je dobro za opšte zdravlje organizma. Rada Bjelić, Blic televizija.